Na takmičenju namenjenom svim osnovcima i srednjoškolcima 51. smotri recitatora pesniče Naroda Mog održano je u Afiteatru tehnološke škole u organizaciji biblioteke dr. Vićentije Rakić. Prvo mesto u kategoriji srednjih škola osvojila je Anđela Marinković, učenica tehnološke škole. Tehnološka škola i ovo je treća godina kako učestvujem. Ljubomir Simović pred rajskim vratima. Članica žirija Biljana Stanisavljević kaže da je konkurencija ove godine bila dosta jaka. Tvi učenici su bili dobri, a presudile su nijanse. Na takmičenju recitatora nastupilo je 16 srednjoškolaca i danas smo izabrali najbolje. Žiri u sastavu naš poznati glumac Tomislav Đorđević i ja. Svake godine je situacija drugačija, nekad se prijavi manje dece, nekad više. Mislim da je u poređenju sa nekoliko proteklih godina danas bio najveći odziv onih koji su želeli da se takmiče. Tako da nam je drago zbog toga. A, nekada bude gore, nekada bude bolje, a, dakle kvalitet varira, ali danas su poprilično a, svi bili ujednačeni, dakle nijanse su odlučivale. Kada je u pitanju recitovanje postoje neka pravila što se tiče i nastupa i držanja i govora, žir je naravno i ovog puta ocenjivao i njihov nastup, njihovo recitovanje, dikciju, dinamiku govora, ritam. Kada su u pitanju osnovci u kategoriji mlađih razreda, prvo mesto osvojila je Jovana Milovanović, učenica škole Stevanja Koljević. Drugo mesto pripalo je Jovini Milojević iz škole Đura Jakšić. U kategoriji stareg uzrasta pobednica je Manja Najdanović, učenica škole Momčilo Popović. Drugo mesto osvojila je učenica škole Stevanja Koljević, Ema Đorđević.